našoj lokalnoj upravi se dele stimulacije već unazad nekoliko, odnosno od dolaska na vlast, tako da naša lokalna samouprava, pored plata, svaki mesec dobija i stimulacije u iznosu od 30%, tako da jedna neto zarada gradonačelnika iznosi 131.176 dinara. Sve ovo nije sporno i bilo bi u redu da se ne isplaćuju ove stimulacije. Naime, plate su oko 100.000 dinara, isplaćuju se non-stop svim zaposlenim radnicima stimulacije u iznosu od 30% i da postoje neki rezultati, mi bi to mogli i da shvatimo, ali kako je radila lokalna vlast i šta su uradili, verujte, oni nisu zaradili ni za minimalni lični, minimalnu zaradu. Tako da pozivamo lokalnu upravu da ne isplaćuje stimulacije, da ta sredstva makar uputi socijalno najugroženijim kategorijama u Zrenjaninu. Ovo što se radi, naime, stimulacije se isplaćuju za izuzetne rezultate u radu, to znamo dobro, svi smo bili rukovodioci za prekovremeni rad, za stručan rad, za dobar rad, što se za lokalnu samoupravu ne može reći u prošloj godini da je radila, odnosno ona je nikako radila, tako da nisu ni zaslužili ove stimulacije. Verovatno ste imali priliku da pročitate demanti VTI-a, Wassertechnika, koji je izašao juče, u kome se lepo objašnjava kolika je cena fabrike vode. Znači, cena fabrike vode je 26 miliona evra, cena prerade te vode je 0,34 evra. Ovo nije koncesija, kako što se kaže, već je samo otplata na dug period.